Teško mi je što moram nekim ljudima isto opet. Evo, naprimjer, opet moram Marijani da dam mali budžet. Sad ću stati tamo. Marijana je osoba sa kojom ja nikad u životu nisam ovdje imala konflikte. Ni u jednoj sezoni. Marijana je neku s kim sam delila neke teme u dvojici. Gde nikad ništa nije iznela. Gde je ostala, ajde da kažem, ona može svakom da bude lojalan prijatelj. Tvoje učešće u realitiju, ja ne znam, ja tebe ovdje skoro nisam ni videla. Ni te sad vidim, ti prosto si u nekom svom svetu. Mislim da jedva čekaš da izađeš odavde, da tebe neke druge stvari čekaju napolju koje mogu da ti vrate taj osmeh na lice. Mislim da ovo sve sa Dalilom, iskreno moje mišljenje, mislim da je i to u neku ruku foliranje vas dve, da provodite toliko vremena, da se tu neke stvari, ajde, rade da bi se spustile lopte. Možda ti imaš i u sebi negde i to sažaljenje, pa ti bude i žao, pa priđeš, pa se družiš opet. Ne znam, ja ne provodim vreme sa vas dve konstantno, pa ne mogu ja to ni da procenim. To je ono što mogu da kažem, da trane što izgleda u nekim trenucima, jer ti dosta pokazuješ da si ti njen prijatelj. Ona možda od svojih problema ne može da pokaže da je nekom prijatelj, zato što je to i sad i u tom stanju u kom je i te svađe koje ima konstantno. Prosto mislim da je i ona sama izgubljena i da ne zna šta je se dešava i šta je čeka. Tako da za tebe smatram da si pravi prijatelj, ali da... Ne znam, tvoje pravo prijateljstvo je meni, na primjer, sa Mimom. To je baš pravo prijateljstvo i to se vidi i vas dve ste od samog početka tu jedna za drugu. Prosto ti si neko ko zna i tekako ovdje dobro da komentariš, samo ne znam što ti ne komentariš. Nisi uopšte uključena u ove teme. A onda dobro, onda te razumem. Ti bio sam opet u pravu što rekao, hvala. Ne, nisi bio u pravu. Nije, nisi bio. Potvrdile, da. Sad ste to potvrdile. Mićo, neko je sazrao i nema potrebe, ima napolju sve što mu treba. Veruj mi da vaši problemi i ove boleštine me ne interesuju. Ja baš imam problem, napisujem se kurca. Ko? I ti nama. Ako mi tebi, ti nama. Ajde, pisam s tobom šta. Šta? Ne znaš što pričaš u množini. Pa ne znaš što pričaš u množini. Jer ja stojim i obraću se meni i njoj. Ajde, ne seri. Šta ajde, ne seri? Pa ne seri. Ajde, prdi tamo ti. Hoće svađu, hoće svađu. Ja neću. Hoće svađu. Šta je s tobom? Hoće svađu. Ko hoće svađu? Narade, ništa nisam uradila. Gurala me... Kažem da je odgovorim na ovo. Gurala me, vrijeđala me, jebala mi je majku. Ako se sjećate početka realitija, ja sam ovu djevojku. Nema Irma! Nema! Tako bilo, da su svi čutali. Nikad joj nisam ružno rekla. Jebala mi je mamu. Nema šta, da ne kažem koliko me je gurkala i tako dalje. Ma kute, nisam gurnula kuk da slomiš, majku. Da ne možeš da skačeš ovdje ko skakavac, druže. Dala bi ti još jedan mali budžet. Ti si klovan običan, ona iz Meka. Tako je, tako je, tako je, tako je, još malo. Kome smeta Irma? Još malo. Pa ćemo vidjeti ko je klovan kome. Tako je. I nemoj, molim te da se pozivaš na Tamaru. Zola, brate, sorry. Duže poznaje nego ti. Da. Tako je. Tako da ajde, sedi doli i čuti, molim. Ne pričaj za ljude da su ti prijatelji. Mislim da se sramo...